Gospodine Kuzmanoviću, poslednja provera, rekao bih da je sve proteklo u najboljem redu što se tiče onih tehničkih stvari, da ne dođe do povreda, što je jako bilo važno, ali smo gledali jednu čvrstu igru protiv protivnika koji se predstavio u ozbiljnom svetu i mogao da bude prilika za dobru proveru. Pa da, ja sam iznenađen da je Radan ovako dobra ekipa, možda i po najbolja do sada. Mi smo isto pokazali da u kontinuitetu kontrolišemo utakmicu kao i do sada koje smo bili. Jedino je to zabrinjava što od ovoliko šansi samo jedan gol. Mislim da smo zaslužili malo više. I to je jedino nešto što što malo zabrinjava, inače se ostalo je onako otprilike po planu. Jeste, gosti dosta trčali, ali završnicu nisu imali u toliko pre što je odbrana funkcionisala dobro i rekao bih da se bolje bolje ide i na sredini terena. Generalno, ukratko da tako kažem, u kojoj meri se zadovoljen svim što ste uradili, jer više vremena za bilo kakve popravke nema. Iduće subote idemo u Trstenik. Pa jeste, potpuno nova ekipa, mi smo do sad sve utakmice igrali svako poluvreme sa najmanje četiri omladinca. Poslednje dve utakmice smo malo suzili sastav, bez obzira na to i danas smo imali tri mlađe igrača u prvoj postavi, da kažemo. Možda nam je nedostavao malo jača neka utakmica da ipak izvrše pritisak na našu odbranu i eto, to je jedino, nismo putovali nigde van Niša, možda nam i to malo van palo. Pirota. Van Pirota, tako da možda je to eto nešto za čime možda malo žalim u ovom pripremnom periodu. Dobro, ima vremena, vidjet ćemo se tamo krajem nedelje da napravimo pogled ka onome što sledi. Sve ukupno 8 utakmica i treba biti zadovoljan. Pa dobro, mi smo svim kandidatima dali podjednaku šansu, ovo se iskristalisalo otprilike na kraju, imamo i dva igrača nećemo moći da računamo u prvom kolu, Stefana Spasića i Marka Nikolića, tako da i tu neke promene moramo da napravimo, možda u najboljem sastavu, ali zadovoljan sam otprilike sa ovim što je urađeno. U svim utakmicama smo kontrolisali igru, na nekim utakmicama smo i bili onako i golgeterski raspoloženi. Tako da i nova ekipa i bit će tu i poraza i pobjeda, ali svake utakmice treba nešto da naučimo i da se trudimo da u narednoj budemo bolji.